I ja i Sačko pred zgradom, znaš. I dođe on, znaš, dole. I upoznao sam s njim. I on došao kući, Maksu, i tu nešto mu taj televizor, da pogledam tu koju CD, ono. Matel Skart, a možeš i ove druge kablove, no? Ja hoću to znati, da vam USB da mogu da napravim par komada, napravim se više komada podijelim. Šuri u Švedsku. Evo, Asen Smajvić, bokser. Sarajevski. Legenda, jes, što kažeš? Ideš? Ja snimam vodu. Ja, dobro. Ja,